ovaj prvi od serije, prva u seriji od četiri tribine koju će Savet za štampu organizovati zajedno sa misijom OEBS-a u Srbiji u još tri grada, dakle u Srbiji. I naša ideja je, pošto je Savet za štampu samo regulatorno telo koje se inače okuplja i štampane i online medije, nama se čini da su online mediji manje upoznati sa zapravo kodeksom novinara Srbije i sa uopšte radom Saveta za štampu, sa samoregulacijom kao načinom odlučivanja uopšte u medijskoj sferi, i želimo prosto da se upoznamo sa ljudima koji rade u online medijima, da im predstavimo ono što su naši rezultati, što su iskustva koje do sada imamo, da čujemo od njih šta su problemi sa kojima se oni suočavaju. Dakle, predstavit ćemo im, mi smo pre dve godine napravili smernice za primjenu kodeksa novinara u online medijima posebno, koji se bavi baš specifičnostima ovog medija, i napravili smo neke modele koje mogu da primene, recimo za komentare čitalaca ili za preuzimanje sadržaja sa drugih medija, koje ćemo im takođe ovde predstaviti. Nalaze monitoringa koje smo radili u vezi sa online medijima, i takođe želimo da pričamo o tome šta smo mi kroz žalbe koje stižu u savetu primetili da su najčešće greške ili najčešće propusti koji se dešavaju u online sferi, koji se u nekoj meri zaista razlikuju od onoga što imamo u štampanim medijima, pošto je ovde ipak reč o tome da ovi mlađi mediji imaju nekakve svoje specifičnosti kojima treba da se i u etičkom smislu više bavimo. I mi u Savetu za štampu i ljudi koji u njima rade. Tako da ja se nadam da će ovo biti jedan dijalog, da to nije nekako nešto što bismo samo mi njima preneli, nego da ćemo uspeti da zapravo zajedno formulišemo neke zaključke koje će biti korisniji nama njima. Ono što ste pomenuli sada, to je neovlašćeno korišćenje podataka sa interneta, konkretno fotografija na koje vidimo da je jedna tema u agendi. Šta biste poručili online medijima i kakve su to bile žalbe? Dakle, ono što je važno u vezi sa fotografijama, dve stvari su problematične. Jedna je su autorska prava, znači ljudi čije se fotografije preuzimaju, druga je zaštita privatnosti ljudi čije se fotografije objavljuju, i jedno i drugo je ozbiljniji problem u online medijima nego čini mi se u štampanim, ili su bar žalbe koje smo mi dobijali se više odnose na online medije. Problem je u tome što jedan broj ljudi koji radi u online medijima misli da su recimo fotografije na društvenim mrežama potpuno besplatne i svima dostupne i da mogu da ih preuzimaju bez ikakvog ograničenja, što naravno nikako ne sme da bude praksa, i to je ona recimo jedna od stvari koje hoćemo da ukažemo. Znači, svaku fotografija ima nekoga ko je autor, jel? I uvek kad objavljujete fotografiju morate voditi računa o tome, da ne biste bili u problemu zbog kršenja autorskih prava. Takođe, nije dozvoljeno objavljivati bilo čije fotografije sa Facebook profila bez dozvole osobe, na primer sa Facebook profila, bez dozvole osobe o kojoj se radi. Naročito kad su u pitanju maloletnici, a recimo često smo svedoci toga da medije upravo to rade, da preuzimaju fotografije sa Instagrama, sa Facebooka i tako dalje, bez dozvole ljudi, naročito kad sa zatvorenih profila. Dakle, to su osnovne, vrlo česte greške i nešto o čemu ove medije moraju mnogo više da vode računa nego sada. Posledica toga direktna je da imamo i jako veliki broj sudskih tužbi protiv medija, upravo zbog kršenja autorskih prava. Tako da, ako ništa drugo, to bi trebalo da bude motiv da se o tome u budućem mnogo više vode računa. Kršenje pretpostavke nevinosti takođe je jako često upravo objavljivanjem fotografija ljudi koji su uhapšeni, osumnjičeni i tako dalje, što je, da ne ponavljam, nedozvoljeno takođe. Tako da ima zaista dosta stvari o kojima bismo mogli da pričamo na tu temu.